Gdje ste ljudi, dobrodošli u N-Games. Moje ime je Ivan i danas ću igrati Football Legends 2016. Pa ajmo krenuti. Evo ja sam Messi, igram protiv Ronalda. I za malo sam pozabio. Ajde Messi i evo ga 1-0. Vodim. I sad je odmah 1-1. Šteta. A kak prođe lopta, ne kužim nekud. Ajde, ne da mu Messi. Messi, bolji si, ajde. Čak sad imaš super šut. To! 2-2. Super, idemo. Nećeš! Ti ćeš meni zabiti, Eto ti. Sad te sam plaćao. Zato ja plaćem. O ne. Daj. Nisam tako blizu. Sad ćeš vidjeti Ronaldo. To! Eto ti na. 4-4. To uspio sam ju. I evo ga, vratio sam se 5-4. Yes, i kakav gol, 6-4, to te pitam. Kako je zabio to? Ja motam. Idemo. I evo ga, to je 8-5. Kako mi se zabija, sad ću stati na gol, sad zabi. Još sam sebi zabio. O Bože. Evo ga, 9-7. I evo ga, 10-7. Na 3 razlike. Ajde. Skoči. I evo ga, 10-7. Sad me malo ispričajte, moram sa bratom porazgovarati. Dok ne završim. Kad završim, samo malo. Čekaj, Evo me proste, vratio sam se. Idemo sad krenuti. Sljedeća utakmica, sad ćemo biti novi Robinho, Neymar. Ćemo protiv Luka Modrić. Svijeta u super močka. Bože, šta Luka Modrić javi. Idem je bolje na gol. Ima Neymar. Poing. Škarica mi je opravo. To je super trik. Prečko sam pogodio. Svi taj trik. Stvorite se kod lopti i sami šutni. Daj, bio sam blizu. Sad ide. Bok. Ne, sad sam baš mislio, pustio sam ovo tipkovnicu, baš sam mislio da ću mu zabiti. I evo ga, sad sam nadoknadio ono što sam promašio. Prešla gol, to je taj Neymar. Opa, malo zaštekalo. Idemo sad, tu se stvorimo sam. Neymar, da si to promašio. Jeste vi vidjeli to šta Neymar promašio? Čisti gol mi je bio. I sad ja pogodim. 4-3. Ajde Luka, nema se plakati. Sad se ja moram plakati. Sad ćete vidjeti. Ajde, baci loptu, lijepo tako, hvala ti. Evo ga, prvi put sam zabio 5-4. I hoće li, neće li. Kako glupi gol primim.
Ovo nije normalno. O, hvala. Hvala, Luka. A, mislim da znam trik. Ali neće on mene. Onda je ovak. Super. Mislim da... Gubim. Ne. O, izgubio sam. A, dobra, bara sam jedan gol začekimo. A ništa. Gotovo. O. Šta je to? Da se registriram na internet, neću. Joj, lahak skače. Nema se plakati. Dobro. Sudac nije bio dobar. Dobro, sad ćemo biti... Možda, opet. Sad je 1-0. Zašto? Sad ću ja lijepo uklizat, doći ću mu. Ili će sam plakat. Ne! Zašto? Zašto? O ne, nećeš. O ne, nećeš. Ajde dođi po loptu. Ja zviznem. Kad lijepo dođem. Kak je to moglo proći? Tako da on iskoristiš. Tako, idemo 3-2. Dođi da ima... Luka Modrić. Uspio sam barem loptu spasiti, tako ništa drugo. Ja ne vjerujem da gubim 4 razlike i to protiv Luke Modrića. Ajde, smanjili smo malo. Eto mi. Kako sam zabijem, evo ga, smanjio se na 2 razlike. I ovo prečko sam polodio. Super, izgubit ću. Još jedna razlika. A znao sam da je ovo Modrić jak. Šta to, check it out. What the hell? Next. Sad ćemo mi biti neko druge. Ćemo biti Glassman. Evo koliko snimam već. U 8 minuta. Ajmo, šobit ću Popla Paul. Igrat ću protiv Glassmana. Kako tu nema. Dobro je. Ne. Taj Glassman je 100% robo. Bože. Ovaj tu Pogba je uopće, ne znam uopće on ima lica. Evo, zanimljivo. Ti ćeš meni zabiti. Ne. Joj, kako? Ne. To je kraj. Kako sam ta 2 gola glupo primio. Sad ću dobiti. Nakon ovo utakmice će biti kraj. Ja ne vjerujem. Alo. Eto ti. Sad ti dodavaj, dobit ćeš ti kaznu. Onda sam i tebe loptu. Dobar, tebe nisam ugao. Loptu jesam. Super.
pa nećeš. E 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 pa... koliko je ovo gol bio. Evo ti ga, Glassmanu. Čovjeka stakla. Ali super. Mislim sam da sam sebi zabio. Ajde, pusti ću. Da ti... Prompo... I evo ga u zadnjem... Dobro, u zadnjem... Nije baš zadnjem, znaš. Znači... Yes! Uspio sam. Ja ga, ljudi. To je bilo to. Nadam se da vam se epizoda svidjela. Mi se vidimo u sljedećoj. Da, i lajkujte, subscribeujte. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!